Zdravo! Danas ću vam pokazati kako možete da povučete vaš novac sa Kinguin balansa na vaš PayPal, Skrill ili bank account. Pa idemo. Znači, kada smo došli na kinguin.net website, potrebno je prvo da se ulogujemo. Ja koristim Facebook login, tako da ću samo da kliknem na Facebook ikonu. I znači, ako imate dostupan balans, znači možete da ga prebacite. Potrebno je da idete na Withdraw, zatim potrebno je da Create Payout kliknete i euro balans, to je dostupan novac koji mogu da prebacim na svoj PayPal ili Skrill ili online bank transfer. Znači ovde piše euro balans, za Skrill je 155 eura. Znači mogu samo 155 eura da prebacim. Pa da, znači minimalno je 80 eura, 72 časa. Pa hajde da vidimo da li će uspjeti. Znači idemo. I idemo. Znači provizija 1%, za 72 časa će da stigne. Znači 474 eura. Idemo complete. Znači, ali pošto ne može sve, znači mogu samo ovoliko. Znači copy paste. Znači idemo ovako copy. Znači izvršimo. I znači idemo complete. Znači šta piše? Da ne možemo. Znači moramo da promenimo, moramo malo da smanjimo. Znači 155, znači neka bude 153. I znači 0.00 i idemo sad complete. Znači payout je sačuvan. Znači to će da ide na Skrill. I sad, pošto imamo još novca, hoćemo i ostalo da prebacimo. Idemo opet create. I znači na Skrill sad više ne mogu, znači treba verovatno sačekati da prođe određeno vreme, da se prvi, odnosno da se ovo sa Skrilla u roku 72 časa prebaci. Znači sad ću koristiti PayPal standard, pošto on, znači isto 72 časa se čeka, 80 eura je minimalno, od 80 do 2000 eura provizija je 2%, od 2000 do 8000 eura 40 eura provizija. Znači on je povoljniji od PayPal Expressa. PayPal Express je brži, znači u roku 48 časova, 80 eura minimalno, ali provizija 5% kada je pitanju suma od 80 do 2000 eura. Suma od 2000 eura do 8000 eura je 50% provizije. Ne procenata, nego 50 eura. Znači, imamo online bank transfer, znači tu je minimalno 100 eura. Znači bank transfer ne mogu isto da koristim, mogu samo PayPal. Znači samo PayPal mogu da koristim. Možete da vidite, znači koristit ću PayPal, pošto je on
pošto je on najpovoljniji. Odnosno PayPal standard je samo 2%, tako da ćemo sada vidimo. Znači možemo slobodno ovo da prekopiramo. Tako, i znači naša email adresa je ovde postavljena, to se podešava u podešavanjima od Kinguina i znači 2%, ipak sada ne moramo da čekamo, znači preko Skrilla, znači 2%, znači euro balance, znači ovo što mi je preostalo skoro sve, znači će da ide na PayPal. Pa znači sad kad smo to napisali, idemo complete. Evo još smo nešto zaboravili, znači provizija je 6, znači minus 6, to bi trebalo da je minus 6,93, znači minus 6, znači ajde stavit ćemo da bude ovako. Pa idemo sad, znači, complete. Znači još uvek, znači complete, ali moramo da selektujemo PayPal, jel? 312, znači 312 i to bi trebalo sada da prođe. Znači, evo, znači koliko nam je ostalo, još 1,38 evra i znači to su te dve transakcije koje smo obavili i znači u roku od 72 časa ovaj novac će da bude na mom PayPalu, a ovaj na mom Skrillu i znači preko tih platnih procesora možete da povučete na vašu karticu i da podignete novac u banci na deviznim isplatama. To bi bilo to, hvala vam što ste gledali i doviđenja.